Idemo. Kako pali, kako radi. Ja ću da se vežem, ti držiš kameru, pa ne moraš, bit ćeš bezbedan. Idemo da probamo. Gume nisu ujednačene, auto nije opran. Molim vas, briga, ali ste bitno? Kauba ne igra, brate. Da smo ju uradili. Imamo sad lep put i pravac put. More, nešto mi deluje da ide lepo. Tak će, sad ću da vidiš. Krećemo u zalet, pazi sad. Druga 80. Da sam ti rekao da će da bolje ide. Vrišti kako ide. Ali ti sam ti rekao da će da ide. Znači, vrišti. Vrišti. Ja samo jedva čekam da sipam plin, da vidimo kako će da ide na plinčugu, brate. Da. Vrišti. Ajmo još jednom, vidi ga sad. Bez štucanja, bez ičega. Prva 40. Druga 70. Treća. Pola treće još uvijek. Sad će na 90. 90, skoro stoka. Četvrta. Ja sam nezadovoljan. Ajmo sad ovako. Sad ćemo da se vratimo. A slušaj kako predi. Samo da nam niko ne veže. Rikverc 40 smeo bi brže, ali mi smo na aerodromu. Up in, upale. Kako ti se čini? Ima ekstra. Ja sam oduševljen. Mislim, uvijek može bolje, ali s ovim sam oduševljen. Stvarno, ovo kako ide, ovo je čudanci. Sam ti rekao da će da bolje ide. Ne, stvarno, ovo je izvod svih mojih očekivanja. Jedino sad mora da ga uštelujemo, da ga vidiš na plinu kako će da reaguje. Veruj mi, jedva čekam da sipam, da vidim kako će. Idem za grad odmah. Pa to. Odmah što kaže, sipam plinčugu i to je poslednji ujedno test. Da. Opa, menjač nije zakrčao. Znaš kako? Ja, znaš kako, kad si napolj, kako on ječi? Ali ti ga, brale, sigurno preko 6 ga biješ. 6, nisam preko 6. Nisi? Nisam preko, zamislio sam preko, vrištao bi, tek bi vrištao. Ali ja sam prezadovoljan. Ništa, Dančo, vozite kući. Hvala na pomoći. Hvala na snimanju. Ponovo ćemo, samo da bude sljedeća potreba i prilika. A vi, poštovani gledalci, like, share, subscribe, ostanite verni nulta brzina autoblogu.
Vidimo se u nekom od narednih klipova. Pozdrav! Pozdrav! Vidimo se u nekoj od narednih epizoda. To bi bilo sve za ovaj kratak serijal. Like, share, subscribe. Za vas su bili Aleksandar Stojanović, Nulta brzina, Bataca, kako god. Daniel Stepanović ili ti Bata Dane iza kamere i nešto malo ispred. Tako da, još jednom srdačan pozdrav, like, share, subscribe i vidimo se u nekoj narednih epizoda. Pozdrav!